Radovi koji su započeli u prvoj polovini ovog meseca odvijaju se po predviđenoj dinamici. Stanovnici tog kraja kažu da su zadovoljni što će jedan od problema u njihovom komšiluku uskoro biti rešen. A biciklo moraš sići, tu rupa bila na prugi. A sad je super, dve kapke. Nije, svugde se radi, svugde. Još naročito kad sneg led padne, to je opasno. Jadni ovi ljudi iz Male Bosne. Građani su ukazali na problem, a lokalna samouprava je pokazala spremnost da se uključi u rešavanje. To je podrazumevalo i da se obezbede višemilionska sredstva kod preduzeća Infrastruktura železnice. Naš saobraćaj će se ovdje odvijati mnogo bezbednije, naša vozila će biti ispravnija, a imat ćemo jedan lep ulaz u naselje. Ovo je jako važna i lepa stvar koju je vlada Srbije preko svog nadležnog preduzeća uradila za ovo naselje i za sve one ljude koji svakodnevno koriste ovaj prelaz. Problemi sa neadekvatnim i nebezbednim pružnim prelazom o kojima pričaju stanovnici tog dela Mitrovice su problemi sa kojima se svakodnevno suočava i ministar u vladi Srbije Branislav Nedimović koji stanuje u tom delu grada. Tokom posete gradilištu ministar je ukazao na značaj koordinacije svih nivoa vlasti u stvaranju boljih uslova za život građana, a ovaj projekat je primer toga. Ovdje ljudi su izneli dobar deo tereta izgradnje podvožnjaka, mnogo vozila je ovdje prošlo, sve se oštetilo i vreme je da ljudi koji žive u Maloj Bosni da imaju prelaz onaj kakav to u 21. veku svi treba da imaju. Ali ovdje ima još nekoliko stvari koje verovatno niste ni primetili. Nema 150 metara odavde, sećate se poplava kad su bile. Urađeno je kompletno sistem odbrane na kanalskoj mreži, jedno sve izgleda potpuno drugačije nego što je bilo pre samo par meseci. Tako da u ovom kraju brinemo o problemima malih ljudi, onih ljudi koji ovdje žive i koji vole ovaj kraj. Radovi koji su počeli 10. februara obuhvatili su kompletnu rekonstrukciju kao i asfaltiranje. Finansirani su od strane Infrastruktura železnice. Vrednost radova je 7,5 miliona dinara, a građani će već u nedelju 23. februara dobiti lepši, a pre svega i bezbedniji pružni prelaz, obećavaju nadležni.